za zaključenje braka ne postoji zakonske smetnje, potvrđuju svedoci Nenad Savković i Jovana Mitrović. Pre nego što pređemo na sam čin zaključenja braka, ja vas molim da mi odgovorite da li postoje bilo kakve zakonske smetnje za zaključenje vašeg braka. Hvala. A dobro, u fotogu se zna da je neka. Do, okej, braćela, ne. Potpuno se lepo i jednoglasno dogovorili da živite u bračnoj zajednici. Jeste zaključili da će vam tako biti lepši i bolje. Ja vas neću pitati zakon o braku u celosti, ali ću vas upoznati sa nekim delovima za koje smatram da ih morate znati. Prvi član tog zakona glasi: brak je zakonom uređena zajednica, nedeljni brak. Porodica Dragojević danas ima veliki povod za slavlje. Braća David i Dejan podelili su sa svojim pratiocima na društvenim mrežama da danas udaju sestru Suzanu. Ona već duže vreme uživa u srećnoj vezi sa svojim izabranikom, a sada su rešili da tu ljubav krunišu i brakom. Srećni mladenci su se venčali u crkvi pre 2 dana i toj intimnoj ceremoniji su prisustvovali samo najbliži članovi porodice, a sada su napravili gala proslavu za veći broj zvanica. David je snimao kako teku pripreme za slavlje. Na ulazu u dvorište sve je prelepo dekorisano. Napravljen je venac od velikih roze ruža. Mama Biljana je bila raspoložena i sve vreme je plesala i pevala dok je sređivala dvorište. David je potom podelio moment kad njegova sestra izgovara sudbonosno da pred matičarem. Kao i na ulazu u dvorište, i ovdje dominiraju ruže. Mladenci nisu štedili kada je dekoracija u pitanju, pa su platili vatromete i dim mašine u svečanoj sali tokom prvog plesa. Na svadbi su najveseliji mlada i njen otac Goran Dragojević. David ih je snimio dok su igrali i ludo se zabavljali.